Dobar dan, ovo je kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim slatkim malim desertom, jednim medenim srcem koje se ne peče. Brzo se pravi i to će sigurno biti vaše omiljeno srculence, baš zato što ne mora ništa da se pravi, ništa neće vam se peče, nego samo se ovako fino to sve sjedini i evo nama lepo desert. Za ovaj recept bit će nam potrebno. Idemo sad ovako da to ne bi nešto propustili. Znači, 150 grama treba nam mlevenog keksa. Uzmite mlečni keks. Zatim 150 grama oraha. Onda 100 grama suvog grožđa koje ćete potopiti u rum. Onda 50 grama rendene čokolade, 100 grama mlevenog šećera. 100 grama još plus čokolade za prelivanje i treba će nam oko 200 grama margarine. I znači jedan mali kalupić u kome će to, s njime ćete vatiti. Eto, vidjet ćete, to se jako brzo pravi i to će sigurno praviti i mlade mame sami. E, ostanite dalje sa bakom da vidite kako će to bako uraditi. Evo, margarin smo sa šećerom izmiksali i dodajemo sad čokoladu, mlevene orahe i dodajemo keks. I tu ćemo sad dodati i suvo grožđe. Znači 100 grama suvog grožđa. Dobit ćemo tu dosta keksića, samo da znate. To ćemo sad malo varjačom, pa ćemo mi to sad lepo sve rukom izraditi. Stavite papir, pa malo, što kaže, posolite ovaj šećer u prahu, ili možete običan šećer, i preko toga se razvuče ova smjesa.
će sad malo neka se stegnu, pa ćemo onda da ih probamo. Za prelivanje vam treba malo jače od 100 grama čokolade. Evo mene, evo i naših medenih srca. Medenih srca, evo naših srcelenca u poslužavniku. Probajte, napravite, ništa nije teško. Smučkate, povodite ona srca, prelijete čokoladom i evo desetić. Znači ništa se ne peče, fino. Za 20 minuta imate kolačić u poslužavniku. Probajte, to je zaista nešto najbrže što može biti. Sa prelivanjem, još jednom ponavljam, potrebno vam je oko 150 grama čokolade za ovu količinu koju sam vam ja rekla. Deka, dođi, izvoli, probaj. Evo, uzmi. Pa onda probamo. Srcolence. Srcolence, jeste srcolence. To je dobro. Dobro, da pa. Prelepo. Pa kako ne bi bilo dobro, pa Bogu. Probajte fantastično. Probajte i vi i vape ćete kao Deka. Bajka i Deka vas puno pozdravljaju. Do sutra ujutru. Prijavite se pa ćete dobiti ovako divan recept. Znači besplatno se prijavite. I mi ćemo vam poslati, kažem, besplatan jedan recept, lijep. A svako jutro Bakin kanal objavljuje po jedan nov recept. Čujemo se, dragi moji. Sutra sa novim receptom. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvezda i do Boga. Budete mi srećni, zdravi i veseli. Delite vaše osmehe vašim prijateljima. Učinite ih srećni. I na kraju recepta, evo jedne lepe priče. Nalazimo se na sajtu Opušteno za sada, dakle ćemo pročitati priču koja se zove Tajna večne ljubavi. Postoji jedna stara indijska priča koja govori o dvoje mladih indijanaca, ono mladiću i devojci. Jedno se njih dvoje uputiše do velikog poglavice svoga plemena i rekoše mu: odlično, mi se volimo, hoćemo da nam daš svoj blagoslov i da nas poučiš šta treba da činimo da bi naša ljubav trajala večno. Dobro, odgovori poglavica, reći ću vam šta da učinite, ali prvo pođite sa mnom gore u planinu. Ali prije toga pronađite mi dva orla i donesite ih sa sobom, a posle ćemo vidjeti šta dalje. Dvoje mladi krenuše u različite pravca i nakon kraćeg vremena svako od njih donese po jednog orla. Kad stigoše na vrh planine, poglavica im ovako reče: uzmite sada ovu kratku uže i zavežite njegovim krajima po jednu nogu svakom orlu. Zaljubljeni ga poslušaše i vezaše noge pticama. Sad ih pustite da lete, reče poglavica. Mladeći devojka baciše ptice u vis ka nebu, ali orlovi ne mogu da polete, jer su noge bejahu međusobno vezane. Oni padoše na zemlju i počeše da kljuju jedan drugoga, želeći da se oslobode užeta kojima su vezani. Tada stari indijanac reče: sada presecite uže. Mladi izvršiše i tu naredbu, presekoše uže i ponovo baciše orla u nebo. Ovoga puta ptice se brzo uzdignuše u visine, zavrteše se par puta u krug, uzleteše ka snežnim vrhovima obližne planine. A mudri poglavica im reče: eto, to je tajna večne ljubavi i sreće. Ako su ljudi zavezani jedan za druge, nikad im neće uspjeti da polete. Vi možete slobodno da letite i zajedno, ali ne da budete vezani. Ako se ipak vežete, nikada nećete moći da spoznate ni ljubav, ni sreću. Eto, bila je to poučna priča sa sajta Opušteno.rs. Nadam se da vam se priča dopala, da vam se recept dopao i da se družimo ponovo sutra.